Bolje vodosnabdevanje u delovima Nove Pazove biće omogućeno izgradnjom kanalizacije upotrebljenih voda u Vojvođanskoj i ulici Poljski put, gde će meštani moći da se priključe na kanalizacijonu mrežu u dužini od oko kilometar. Sredstvo u iznosu od 30 miliona dinara obezbedili su opština Stara Pazova i pokrinjski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Ono što mogu ovom prilikom da najavim jeste potpisivanje novog ugovora sa opštinom Stara Pazova, to očekujemo u narednim danima. U pitanju je takođe rekonstrukcija vodovodne mreže, čini mi se da je u pitanju Miloša Obilića ulica, upravo ova ulica u kojoj se nalazimo. Ukupna vrednost radova je oko 25,5 miliona dinara i evo možemo da najavimo dakle svim građanima ulice Miloša Obilića ovde u Novoj Pazovi, dakle da ćemo obezbediti neophodna sredstva. Pored toga radi se na zameni azbestnih cevi u dužini od oko 1000 metara, odnosno rekonstrukciji vodovodne mreže u Knez Mihajlovoj. Te ulice koje se rade su zaista značajne i velike i zaista pokrivaju veliki deo naselja Nova Pazova i kažem što je jako važno da u perspektivi nastavljamo da radimo i ne samo u Novoj Pazovi, nego i u drugim mestima govorim i o izgradnji kanalizacija i o zameni vodovodni cevi. Resorni sekretarijat i lokalna samouprava u prethodnom periodu izdvojili su više od 70 miliona dinara kako bi obezbedili bolje vodosnabdevanje u nekoliko novopazovačkih ulica i rešili problem sa odvođenjem atmosferskih voda.